Šta je to? Šta je? Je li hrana? Iznenađenje! Trebalo je da znam da će me štrufnuti. Hej, Gruberu, doneo sam ti iznenađenje. Garantujem ti da će te raspametiti. Paklom za tebe, lutika. Ko, šta, kako? Iznenađenje. Baš smešno, Gurko. I te kako je! Paklon za tebe, štrumfeta! O, hvala ti, Gurko. Iznenađenje! Iznenađenje! O, jednog dana će ti se to vratiti, Gurko, samo da znaš. Taj Gurko je stvarno nesnosan. Njemu treba jedno dobro štrumfanje. Uvek zbija one blesove šale. Poslednja mi je uništila cveće i haljinu. Užas. Šta je to? Što? Ono! Čudove vište! Da. Užas. Sad veliki štrumf kad nam treba. Ovo je tako strašno. Ko je to? Jeste videli samo vaša štrumfna lica? Gurko! Štrumfni svoje lice, Gurko! Vrlo smešno. Kako štrumf da se naspava pored tebe, Gurko? Moj luftika, ovo štrumf drvo je tako teško da jedva mogu da jedem. Tako je, luftika, samo ti zapni. Luftika, ni jedan štrumf ne sme da me uznemirava dok radim. Vidi šta si napravio. Ovo će biti najštrumfnija šala do sad. Čekaj malo, Luftika. Upravo sam štrumfnuo nešto ukusno. Ovo će biti štrumfnije nego što sam mislio. Njam, njam! Hej, Gricko! Nisam znao da umješ da letiš! Pogledaj, padajući štrumf! Dakle, to si opet ti, Gurko? Ovog puta si preterao! Morao sam malo da štrumfnem pre mojih jutarnjih obaveza! Vratit ćemo se jednog dana. Kladim se da je i Luftiku prevario. Tako znači, predlažem da Gurku vratimo, milo za drago. Da, i te kako. A šta je sa mojom prelepom muzikom? Štrumfamo! Prvo Luftika, a onda Gricko, pa štrumfeta! Kakav sjajan dan! Evo ga stiže. Dobro, svi počnite da se kikoćete. Luftika, treba da se kikoćeš, ne da hrčeš. Zašto se smeju? Hej,
Strašno, smešno. Pazite! To je Azrael! Ma daj, Gurko, nismo mi od juče. Azrael nije ni blizu. Ite kako jeste! To je Azrael! Pustite me odavde! Vidite, sad se nisam šalio. Au, nevolji su. Moram da im pomognem. Mislim da nas stiže. Nadajmo se da postoji izlaz odavde. Aha, šta ćemo sada? Onaj zli, bezobrazni Azrael nam je za petama. Hej, pogledajte. To može biti naš spas. Hajdemo! Brzo, brzo! Ej, to je Gargamelova stračara. U pravu si, Luftika. Bežimo odavde. Mora da su ovde negde. Grisko, Štrumfeta, Luftika. To njušim u mojoj kući. Jesu li to bedni štrumpfovi? Jedan, dva, tri, guraj! Azrael! Azraele, nemoj da radiš ništa zbog čega bismo zažalili. Aha! Kakva neočekivana zakuska. Moji bedni, odvratni, mali štrumpfovi. Gargamele, ti zli, bezobrazni čarobnjače, pusti nas! Hoću, Štrumfeta, hoću! Pravo u moju šerpu! Azrael! E, nek sam Štrumfnot! Ovo postaje sve manje i manje smješno! Baš lepo od vas, to ste došli tačno na vreme za ručak, ukusni mali Štrumfovi! Pusti nas napolje! U pomoć! Aha! Još jedan ukusan štrumpf za lonac. O, mora da je ovo moj srećan dan. Čekaj malo, Gargamele. Da čekam? Šta da čekam? Izvoli, doneo sam ti specijalan poklon. Poklon? Za mene? O, kako odvratno lepo. Jesi li u redu, Gurko? Da, samo budite spremni da zbrišemo odavde. Da Gargamel stoji tu. Sad nije vreme za šale, Gurko. Ali ovoga puta šala je na Gargamelov račun. Samo se spremite. Da vidimo šta mi je mali palavac doneo, Azraele. Kako mrzim štrumpfove. Azraele! Dobro, barem još uvek imamo naše glavno jelo. Čurbu a la štrumpf. Nestali su! Ti mali, odvratni, bedni... Šta je ovo? Još jedan! Opravi čas, zar ne? Apsu štrumfro savršeno! Pobegli su! U moju stračaru, moju toljagu, sve bih dao za štrumfa! To je bilo tako štrumfno! Kako ih mrzim! Pohvatat ću ja te male, bedne štrumpfove, makar mi to bilo poslednje! Verovatno će i biti!
Vidiš, Kefalo, Gurkove šale su se ovog puta zaista isplatile. Da, stvarno je razbesneo Gargamela. Ali da li to sredstvo opravdava cilj? Da li su smicalice ikada vredne štrumfa? Možda, i kažem samo možda, postoji pravo vreme i mesto za tu vrstu šala. Hej, Kefalo! To nije smešno. Mrzim vas, pokvareni štrumfovi. Mrzim, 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 mrzim. Ero jednog. Hvate ga, Svele. Hvate ga, tamo. Iznenađenje! Iznenađenje! Tamo, glupava mačketino. Ovamo! Sad ste moji. Glupava mačketino. Mrzim mačke. Nije li to najsmješnija stvar koju si ikada vidio? Jau! Gde sva ta lepota nesta, iščeznu bez traga? Zašto moj voljeni ode, ode daleko na kraj sveta? E, svi moji dragi odoše, o, ti luda glavo, ne, ljubav ne pobeđuje sve. Kristalu, kristalu, hoću li ikad videti ono što će me osloboditi? Ostali su mi sati, je li ovo ružno lice moja sudbina? O, može li to biti, posle tolikih godina traganja? Van granica vremena i prostora, napokon, napokon! Stani kad ti kažem! 95, 96, 97, 98, 99 i samo 99 štrumpova. Dvojica mojih malih nedostaju. Nedostaju! Gargamel ih je uhvatio! Nismo uhvatili nijednog i za sve si ti kriv, glupa mačketino. Nema večere za tebe. 98, 99, nema sumnje. Ja sam brojao velike štrumfe. Gurko i Mrgut stvarno nedostaju. Mora da ih je Gargamel štrumfno dok su bili u šumi. Gruberu, Kefalo, Licko, Štrumfeta, idete sa mnom do Gargamela. Da, veliki štrumfe! Vi ostali vodite računa o bebi štrumfu. Hoćemo veliki štrumfe! Mačke su prava napast! Jel čuješ, Azrele, ti si napast? Napast, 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 Azrele! Gde si sad nestao? Azrele! Azrele! Glupa mačketino! Budite pažljivi, moji mali štrumfovi, i veoma, veoma tihi. Hoćemo velike štrumfe. Gruberu, Štrumfeta, pogledajte u podromu i čuvajte se Azraela. Vas dvojica, za mnom. O, kako je mračno ovde, Gruberu. Vidiš ništa? Ne, ništa. O, uplašio si me. Nisu ovde. Hajdemo onda. Mac! Jeste li štrumfnuli nešto? Samo pacova, veliki štrumfe. A on ništa nije video. To je čudno. Dobro, brzo. Hajde da štrumfnemo odavde pre no što se Azrael pojavi. Mac! Žao mi je, moji mali štrumfovi, ali od Gurka i Mrguda nema ni traga ni glasa. Ali, veliki štrumfe, ako nisu kod Gargamela, pa gde bi mogli da budu? Ne znam, Trapo, ne znam. Veliki štrumf ne zna. Šta je mogla da se dogodi? Ispitali smo svaki trag. Mora da su kod Gargamela. Veliki štrumf je rekao da nisu kod Gargamela. Iako je veliki štrumf tako rekao, onda nisu kod Gargamela. Jer veliki štrumf uvek... Kefalo. Izvini, veliki štrumfe. Dobro, svi se dobro naspavajte. Sutra ćemo nastaviti potragu. A, sirati Gurka, sirati Mrgut. Šta li je moglo da se dogodi? Gde bi mogli da budu? Gde bi mogli da budu? Izvan granice vremena i prostora, moj glas hita da zaustavi ovu trku. Ostavite to mesto za sobom i dođite ovde. Dođite k meni licem u lice. Tačno na večeru. Mac! Azrele! A,
Azraele! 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 Spremio sam ti omiljenu večeru! Laku noć, Strumfeta! Laku noć, Gruberu! Laku noć, Kefalo! Laku noć, veliki Strumfe! Laku noć, Gurko i Mrgude! Gde god da ste! Napokon, napokon! Ono što sam tražila svih ovih dugih godina, napokon je da dohvat moje ruke! Mrzim dohvat ruke! Da ne mislim da je život šala, plakao bih! Onda smo išli ovuda, da, siguran sam da smo išli ovuda. Azraele, mac, dođi kod Gargamela. Onda smo išli ovuda, veliki Štrumfe. Gurko! Mrgude! A onda ovuda. Azraele, dođi kod Gargamela. Mac. Ali sam se zapleo u ovaj kamer, veliki Štrumfe. Gurko! Mrgude! Mrgude! Gurko! Azraele! Gargamel! Veliki Štrumf! Šta ste uradili sa mojom mačkom, odvratne male napasti? A šta si ti uradio sa moja dva štrumfa, Gargamele? Koja dva štrumfa? Znaš ti dobro koja dva štrumfa? Da ja imam dva štrumfa, pojao bih! To bi ti bio poslednji obrok, Gargamele! Samo mu reci, veliki Štrumfe, reci mu! Ja sam odmah iza tebe! Ako mi ne kažeš šta ste uradili sa mojom mačkom, sve ću vas pojesti za večeru! Još jedan korak, Gargamele, i zažalit ćeš! Ne zasmejavaj me, slabunjavi plavi žgoljo! Spremite se da potrčite! Da, veliki Štrumfe! To ste bilo, Gargamele! Ne prilazi bliže! Još jednom te pitam, veliki Štrumfe, gde je moj mačak? Lor Hidra, uskoro ću se osloboditi tvoje kletve. Posle svih ovih godina imam stvari koje su mi neophodne da budem slobodna. Da, evo ga. Tri brka žutog mačka i suza Štrumfa. Sreća bi se rasmešila danas. Trebaju mi svega tri brka, a imam tuce. Treba mi samo jedan Štrumf, a imam dva. Uskoro, čuješ li? A sada, koji će od vas dvojice prvi da plače za mene? Da plače! Ne zasmijavaj me! Mrzim smejanje. Morate da plačete i plakaćete, ali prvo mačak. Samo polako, moj žuti, polako. Oprosti, žuti mačku. Sada ona suza. Žalosti me što moram da vas rasplačem, ali nemam izbora. Žalosti me što moram ovo da vam kažem, ali nemam izbora. Moramo da prihvatimo mogućnost da se Gurko i Mrgud nikada neće vratiti. Reci da nije tako, molim te! Štrumfeta, svuda smo tražili. Gurko i Mrgud su nestali. Nestao, Azraele! Zar mi se nikad nećeš vratiti? Ne mogu da vas primoram da plačete. Mogu samo da se nadam da će vas moja tužna priča potresti do suza koje mi očajnički trebaju. Zovem se Prisila. Moj otac je mrtav, moja majka je bolesna žena. Želi da vidi svet bez ljubavi. Au! Moj otac je bio prva žrtva. Mrzim žrtve! Prisila, ti si takva radost. Neću se dugo zadržati, ljubavi moja. Budi dobra i zapamti da te puno volim. Nikad više nisam videla svog oca. Moje detinjstvo nije bilo prijatno. Igračke su mi se stalno lomile i nikad nisam imala kućnog ljubimca. U našem domu nije bilo ljubavi. Bila sam veoma usamljena. Ovo je poslednja, veliki Štrumfe! Nazo, ovo ti je najbolja slika. Izgleda kao da bi mogao da iskoči iz nje. E, voleo bih kad bi mogao, Trapo. Nedostaje mi. Ne mogu da verujem da mi ona budala od mačke nedostaje. Azraele? Azraele! Gubi se odavde! Ne mogu da verujem da ih nema. Ne mogu da verujem! Jednog dana pojavio se zgodni mladi princ i zaljubili smo se jedno u drugo. Ne znam zašto ga je moja majka toliko mrzela, nikad nisam razumela. Prisila, ljubavi moja, ti si takva radost. Neću se dugo zadržati. A kada se vratim, venčat ćemo se. Zapamti koliko te volim. Zbogom, dragi, nedostajećeš mi. Thank you.
nikad više nisam videla mog princa. Evo, eno ih, Azrele, eno ih, hvataj ih, budaletino jedna. Azrele, Azrele, jesi to ti? A onda, da me niko ne bi voleo, pretvorila me u staru babu koju vidite pred sobom. Godinama sam trpela ruganje seljaka. Ovaj, oči su vam suve, vidim da vas moja priča nije potresla do suza. Ja mrzim suze. Ja nikada ne platim! Ja sam šaljivčija! Trebala je da dovedeš trumpetu ovde! Ona bi plakala! Moje vreme ističe i bez suze ostaću zauvek ovakva. Pa, jel možemo da idemo kući? Da, izvini, žuti mačku. Ne mogu da ti vratim tvoje tri brka, učinila bih to. I tako reka Štrumpf teče, a sa njom i reka života u beskrajno more. I svaki Štrumpf zna da sećanje na ljubav raste i raste i da nikada neće nestati. Mrzim ovo. Mislim da ću da zaplačem. Hvala vam. Opraštam ti, majko. Wow! Ali možemo sad kući? '97, '98, '99, 100 i 1. Bravo! Ne znam zašto te uopšte hranim, bezvredna glupa mačketino. Bolje bi mi bilo bez tebe. Mrzim hrkanje. Štrumpfu, okupite se, okupite se. Veliki Štrumpf ima štrumpno obaveštenje za nas. Mrgude, bolje požuri ako hoćeš da čuješ obaveštenje velikog Štrumpfa. Mrzim obaveštenja. Ali sigurno ne želiš da propustiš, znaš već šta. Mrzim, znaš već šta. Moj mali Štrumpovi, danas je dan zagrljaja. Ura! Ovaj poseban dan obeležavamo da bismo naglasili da je važno pokazivati svoja osjećanja. Naročita ljubav prema Štrumpovima drugarima. A sada sledi najbolji deo. Mrzim najbolji deo. Neka svako svakome pruži jedan veliki, snažni zagrljaj. Volim te, mazalo. Dokazana je činjenica da je grljenje dobro za zdravlje. Volim te, kefalo! I ja tebe, gruberu. Volim te, bebo. Volim te, volim te, volim te, ti prezgodni Štrumpfe. Mrzim dan zagrljaja. Mrzim dan zagrljaja. Jedna budala je jednom mene pokušala da zagrli. A, mama mia! I ja sam ga pretvorila u bradavicu na papku bodljikavog praseta. Kako prijatno sećanje. A, baš lepo. Ali sve ovo u vezi sa danom zagrljaja nije baš lepo. Ove godine nameravam da ga uništim na samom početku. Bravo za tebe! Moj krajnji cilj je svet bez ljubavi. Da bih to postigla, odlučila sam da je najbolje da svim stvorenjima oduzmem osećanja. To je baš fino! Odaja u kojoj kujem planove ima istu temperaturu kao i moje srce, najnižu moguću. Moje najveće dostignuće, ledeni štapić. To je stvarno fino. Svako biće koje oseti njegovu žalku izgubit će sva osjećanja. Neće osjećati radost, tugu, bes i najvažnije neće osjećati ljubav. Svake godine na dan zagrljaja pokušavamo da zagrlimo mrguda. I svake godine nam pobegne. Ali neće nam štrpnuti ove godine.
Svih ovih godina s mukom pokušavam da napravim svet bez ljubavi i to je oslabilo moje zdravlje. To je tačno. Nema šanse da sama uništim osjećanja celog sveta. Treba mi neko da mi pomogne. Vidim da su te prijatelji napustili. Šta misliš sad o njima? Baš me briga. Odlično, odlično. Ako te nije briga, onda ne možeš da voliš. A sada, mala Vilo, slušat ćeš moje zapovesti. Uzmi ovaj štapić i upotrebi ga valjano. Ohladi svako srce zlom čarolijom. Naročito srca štrumpfova. Upamti! Veverica, štrumpf, zec ili golubica, sve ih začaraj! Uništi njihovo ljubav! Tako mi hribjeg bujona! Pokvahio sam svoje hrimigdiljo! To me potpuno izluđuje! Mrzim izluđivanje! Srećan ti dan zagrljaja, mrgude! Mrzim i dan zagrljaja! Ali, siroti štrumpf ne haje za naš trud. On odbi iskreni zagrljaj naš i otrča i sakri se od nas. Ta pesma me čini tako tužnom. Mrzim tugu. Mrgude, osjećanja poput tuge, ljutnje i radosti su prirodne štrumpfne stvari. Ne treba da se stidiš da ih pokazuješ. Mrzim pokazivanje. Možda ću pokušati. Na obali okeana, na obali mora, u vodu baci ih pogledi kome to gleda. Ja. Dođi i pridruži se zabavi. Osjećat ćeš se tako štrumpno. Mrzim da osjećam bilo šta. Ali zar nisi rekao da ćeš pokušati? Mrzim da pokušavam. Ali mrgude! Hajde da se štrumpnemo nazad u igru. Gde sam ono stao? A da, kod moje omiljene reči. Ja. Chateaubriand, prelepa vila! Hoćeš da nam se pridružiš? Čudno, više mi se ne igra, a vama je se igra. Mene baš briga! Nemoj da se stidiš, mrgude. Kad se jednom navikneš, vidjet ćeš da ćeš postati mnogo srećniji ako budeš pokazivao i delio osjećanja s drugima. Štrumpfovi, tako mi je drago što ste se vratili, jer mrgud ima nešto da vam kaže. Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas briga! Velike štrumfe, štrumpfovima se desilo nešto užasno, više ih nije briga ni za šta! Danas izgledaš apsolutno štrumpno, Licko. Baš me briga. Svirko, mislim da si najštrumfniji muzičar na celom svetu. Baš me briga. Mrzim tvoja rimigdila. Baš me briga. Mrzim, baš me briga. Baš me briga. Aha, evo ga, mitski ledeni štapić. Prema legendi, on ima moć da ohladi srca svih živih bića, osim beba. Jer su njihova srca veoma topla. Neverovatno. Još čudnije je to što postoji samo jedan način da se čarolija prekine. Onaj ko drži štapić mora da primi veliki zagrljaj od pravog mrguda. Mrzim grljenje! Ali mrgude, to je jedini način da se čarolija prekine. Ako se čarolija ne prekine do sumraka onog dana kada je bačena, tvoji prijatelji nikada više neće osjetiti radost, niti bilo šta ikada. Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas briga! Ovde smo se igrali pre nego što su štrumfovi izgubili osjećanja. Pošto ledeni štapić uništava osjećanja, mislim da klorhidra stoji za ove okrutne smicalice. Ledeni štapić!
Hlorhidra joj je sigurno zaledila srce da bi slušala njena naređenja. Pazite! Velike štrumfe, uskoro će sumrak! Baš me briga. O ne, velike štrumfe, ne i ti, mrgute! Ako ne zagrliš tu vilu pre nego što sunce zađe, velike štrumfe i ostali štrumfovi neće ništa osjećati do kraja života. Baš me briga, baš me briga, baš me briga. Ne, bebo, ne! Zagrli, mrgute, požuri! Ja mrzim grljenje. O, molim te, mrgute, učini to za velikog štrumfa. Baš me briga, baš me briga. Mislim da se nismo upoznali. Ja sam veliki štrumf. Baš me briga, baš me briga. Nikad nisam video tako veličanstven zalazak sunca. S pomoć svog ledenog srca napravit ću hiljade ledenih štapića. Dovoljno da skinem osmeh sa svakog lica na zemlji. Baš fino! O ne! Moj ledeni štapić je uništen zauvek! Moje srce je zlomljeno, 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 zlomljeno! To nije fino! Srećan ti ga, Zagrljen! Napokon smo te uhvatili, mrgute! Ti si sada naš junak, Nana Zagrljaja. Znaš, mrgude, tebe je na neki način zaista prijatno grliti. Znam, ali... Ma...